Dom zdravlja Novi Sad dobit će novi mamograf visoke tehnologije, a uskoro bi trebalo da bude popravljen i stari aparat koji trenutno nije u funkciji. Sredstva za ovu namenu obezbeđena su iz pokrajinskog budžeta u iznosu od oko 22,8 miliona dinara. Aparat visoke tehnologije o kojem govorimo je sa tomosintezom i to su aparati koji detektuju vrlo male promene i mogu da ustanove razliku između malignih promena i one koje su benigne, tako da ne treba tu više govoriti koliko je to značaj za zdravlje naših sugrađanki. Novosađanke trenutno ne mogu da obave mamografiju, s obzirom da prema rečima Bojata ovi aparati ne rade ni u jednoj od zdravstvenih ustanova, ni u institutu u Sremskoj Kamenici, ni u Univerzitetskom kliničkom centru Vojvodine, dok je u Domu zdravlja trenutno u toku popravka starog. Popravka starog košta negde oko 5,5 miliona, jer je posle 25.000 urađenih mamografija pokvarila se rengenska cev, to je srce tog aparata. Mi ćemo imati dva aparata. Taj stari će i dalje ostati servisiran i renoviran kompletno uz Maju Ognjena Vuka objektu, a novi ćemo staviti, će biti postavljen i funkcionisaće u objektu na Limanu, u kojem je i samom rekonstrukcijom predviđen prostor za mamograf. Sad ćemo završiti kompletno opremanje limanskog objekta nakon te rekonstrukcije. Stoga je, kako je rekao, nabavka četvrtog aparata veoma značajna. Biće daleko smanjene šanse da dođemo u situaciju da mamograf u Novom Sadu ne radi ili da žene ne mogu da obave mamografski pregled, jer ćemo imati, nadam se, na raspolaganju mi dva svakako, a i da će ova dva prilično brzo, ja ne znam dok su oni stigli sa procesom popravke ili da li su ga započeli, ali mi jesmo i da ćemo brzo imati bar ova naša dva na raspolaganju našim sugrađankama. Novi savremeni mamografski sistem trebalo bi da bude montiran i pušten u rad za oko dva meseca.